Teren i okolina fudbalskog kluba Fruškogorac prema planovima rukovodstva uskoro neće biti namenjeni samo za najvažniju sporednu stvar na svetu, fudbal, već i za druge sportske aktivnosti. U planu je postavljanje dve trim staze oko terena, biće napravljeno i mesto za skok u dalj, a sve to kako bi mladi Kamenićani imali priliku da se bave sportom i da se kvalitetno rekreiraju. Pripremamo oko terena da postavimo dve trim staze oko celog terena, a s razlogom i zbog naših mladih iz opšte populacije, ali isto takođe i da se mlade osobe s invaliditetom mogu da vežbaju. Pogotovo osobe u kolicima za paraolimpijske igre i ostalo. A dole uz obalu će biti još jedna traka i prostor za skok u dalj. Jer naša škola Jovan Jovanović Zmaj od tih nekih 14-15 sportova kojima bi deca mogla da se bave, upražnjavaju svega četiri. Sve ostalo nemaju uslove, a mi postojimo ovde, tako da ćemo ustupiti i njima, naravno, prostor. Planuje i postavljanje reflektora na fudbalski teren, a kako kaže predsednik kluba Fruškogorac Sava Strajnić, svesni su da u gradskom budžetu nema sredstava za sve radove, pa deo njih finansiraju sami i uz pomoć prijatelja kluba. Planirano je i obnavljanje terena koji propada zbog blizine Dunava, a u tome će im pomoći Novosadska javno-komunalna preduzeća. Dobit ćemo u gradskog zelenila humus, to smo dogovorili jer teren nam je očajno pao od polovine prema obali. Morat ćemo ga sad pred zimu obnoviti, tako da zelenilo će nam to izaći u susret i pomoći će nam i sa pođubravanjem pred zimu. Pokušat ćemo sa JKP putom da vidimo da valjak kad bude radio ovde u Kamenici da nam samo pređe preko terena. Fudbalski klub Fruškogorac takmiči se u gradskoj ligi, čiji je prošlogodišnji pobednik. Tu trenira više od 60 najmlađih Kamenićana, među kojima su i mališani iz dečijeg sela. Po završetku pomenutih radova, deca iz ovog mesta, osim fudbala, imaće priliku da se oprobaju i u atletici.